Zbog sanacije nadvožnjaka na petlji Nova Pazova na autoputu Beograd-Novi Sad primetne su gužve posebno u ranim jutarnjim i poslepodnevnim satima jer se saobraćaj sa obe strane autoputa na ovoj deonici preusmerava na jednu. Radovi ulaze u završnu fazu, kažu u javnom preduzeću Putevi Srbije. Najvažniji deo radova i posla je završen, a to je urađeni su prethodno napregnuti nosači i montirani su na licu mesta. 4 nosača je ukupno urađeno. Oni su montirani i na licu mesta su još jednom utegnuti. To je bila druga faza utezanja. Kako saznajemo u javnom preduzeću Putevi Srbije, do kraja oktobra će biti sklonjene i toranj u sredini, a kompletna sanacija bi trebalo da bude završena do kraja novembra. Na dinamiku utiče specifična situacija. Nadvožnjak je iznad autoputa i sam statički sistem je takav da nismo mogli drugačije da uradimo. Jedino što smo mogli, to smo uradili, podelili smo fazno radove i to počev od projektovanja, a kasnije i do izvođenja. Mi sada ulazimo praktično u sve bolju i bolju situaciju. Najgore je bilo kad su bile zatvorene samo zaustavne trake, tada je bilo zaista, bilo je i malo i zastoja, ali svakako odvijao se saobraćaj i gledali smo da ni u jednom trenutku ne zaustavimo saobraćaj na autoputu. Saobraćaj se prilagođava trenutnoj situaciji. Deonica gde se radi je obezbeđena adekvatnom signalizacijom i vozači se usmeravaju na alternativne pravce uz upozorenja na opreznost i poštovanje propisa. Podsećamo, za saobraćaj je i dalje zatvoren natputnjak kao i isključenje za Novu Pazovu iz pravca Beograda ka Novom Sadu. Alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci i Stara Pazova.